криеш се. Не лутира, ова саба ни слуша, си има става. Evo je pomerila se. Dođi sa mnom da učimo borilačke veštine, naše gledalce. Ovo vam se zove dobar šut. Ovo sam vežbao dugi niz godina. Hajde, Vladimir, dajte sad ovaj potez. Pozdrav za Nenu Gojković, gospođo, rodila si idiota. Dalje, ove stvari koje ću vam sad objasniti, to su drevne veštine koje sam ja naučio preko Google-a. Dakle, nisam ih nešto provežbao, ali možemo probati. Dakle, nego sam totalno nerazgiban, plašim se da će neki mišić da istegnem. Znači, postoji ovaj šut. Dobro, to nismo baš dobro uvežbali, ali dajte mi malo vremena, lako ćemo mi to. Postoji ovaj, nema šanse. Ništa, ne bih to više radio. Druga stvar koju bih radio jeste to da napokon sam prihvatio svoj ostanak ovde. Napokon sam se pomirio s tim da ću biti ovde i da nema šanse da izađem šta god ja radio. Nema sile, nema Boga. To je što je, tu sam gde sam. Ali, onda sam rešio da sve preokrenu moju korist. Ponašit ću se kao da sam kući, kao da ne postoje kamere. Šta će ljudi da kažu, ne interesujem ja da tu budem fin, dobar, ne mogu. Nisam ni fin, dobar kad sam nenormalan i želim biti ono što ja sam nenormalan. Veliki pozdrav za Mišela Pobednika i za Bojana Savića, koji uče doživa omanji peh, ali vratit će se jači neko ikad. Vratit će se jači. Ne može dozvoliti da potone zbog jednog glupog takmičenja kojeg niko ne interesuje u ovoj zadruzi. Apsolutno nikoga. Snimit će pesmu kad izađe. Biće to hit i onda će... Pa! Ima da šutne sve u glavu sa svojim glasom. Morate se setiti jedne bitne činjenice. Ovde se peva bez tonske probe. Bez ikakve probe, tačne, kakve tonske. Tako da, nije bio spreman čovek. Ne možete mu to uzeti za zlo. Nije bio spreman. Nije bio spreman. Čovek je navikao da odradi tonsku probu, probam malo, kaže jedan, dva, test. Nije to mogu da uradi. Nije se dobro pokazao, ali mi znamo da je on odličan pevač. Slušamo ga ovde svakog dana. Mišel se pokazao kao šampion sinoć, što je bio šampion sinoć. Ne mogu da mu oduzmem to. Čak i Neca se dobro pokazao sinoć, iako je sumnjao najviše u sebe. Niko nije sumnjao u njega. On je sumnjao u sebe. Ipak je pobedio samog sebe sinoć. Treba da vežba do duše, ali će se poboljšati. Normalno da hoćeš. Evo, Vuk je tu motivacija, ove ljude koji me motivišu najviše za sad. Vuk, Vladimir Tomović i moj tata Bora. Da, tri najgore osobe u zadruzi. Ja za mene su tri najbolje. Tako je, samo ti veruju to. Ti veruju to ako gledalci ne veruju. Pozdrav za sve gledalce. Veliki pozdrav za sve gledalce. Šalu na stranu, ljudi. Videli ste šta sam doživao u ponedeljak. Šta da kažem, šta da slažem sad? Šta da kažem? Ispao mentol, sam sebe namestio, još dao 10.000 eura za to. Koji degenerik pri zdravom razumu ili nezdravom razumu može da da 10.000 eura za poligraf, da sam sebi postavi pitanja i da ne padne na isto pitanje? Ja. Da, u slučaju, ako neko ovo gleda, ko pravi te fan grupe, volao bi da mi se napravi jedna fan grupa, da se zove El Niño Kokaino. Čisto kad sam već samog sebe namestio da tovarim sebe još malo, nije problem, mogu ja to da izdržim, volim šalu na svoj račun, jer će me svakako pljuvati.
Ovako bar želim da ta grupa zaživi, bar da ima 1000 pratioca, 1000 je dosta ljudi, sasvim. 1000 ljudi mi dođe na nastup, ja sam uzao svoju cifru, idem kući, tako da je 1000 eura dosta i za fan grupu. I želim neku sliku, na primjer, screenshotite me sad. I stavite mi belo ovako ispod nosa. Kak ima veze, onako je sve sprnje. Han, volim te mama najviše na svijetu. Neki pošalju. Ermina je snimila pesmu, čuvaj sekret. Jesi se zove čuvaj sekret? Mama. Ermina je snimila. Kako si upisan? Samo Ermina. Ermi Bolan. E, ozbiljno? Tako mi je umjetničko ime. Ermi Bolan. Hit. Hit. Kunem ti se. Isto ko Vuk Bre, na primjer, samo Bolan je bosanski. To, a kunem ti se. To, top, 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 top. Ermi Bolan. Ermi Bolan. Mama se zove pesma. Da sam napolju, pitao bi je da se radi remiks, nažalost nismo, pa ne mogu. Idite svi na Janko Music Channel na YouTube, tamo je moja pjesma Ermi Bolan Mama i klikajte. Kakav hit, neozbiljno hit, ozbiljno. Ali Ermi Bolan, nema dalje. Ja sam šifra, rekao sam. Top. Meni, evo, kunem ti se, meni to top. Ermi Bolan. Pa da. Dođeš u emisiju, dobar ran, kako se... Ermi Bolan. Ono, easy cheesy, opušteno. Top, meni je top. Pa. Šta još da vam kažem? Hvala vam puno što me ne podržavate, što me pljujete, izuzetno mi znači. Promenit će mi ovaj život na mnogo bolje. Pozdravim mamu i Olju. Ne, dosta, završio sam s tim. Ja nisam. Neno, ako gledaš, ako ne gledate, pošaljite svi, kako se ono nazove, fan svojih sinova. Neka, pusti ti to. Pusti ti to. Veliki pozdrav za Marka Morena, mog producenta, veliki pozdrav za mog brata. A? Bio je kod mame, to je. Kako okrite mi kameru? Show je ukraden, show must go on, a mi idemo, povlačimo se. Vidiš da te iskolira? Vidim. Ne, nego je kamera otišla vam. Ej, otišla da kamera. Dosta sam i držao govor. O, Bože.